Dobar dan svima, dobrodošli na ovu jednu improvizovanu preskonferenciju svih lista koje su učestvovale na beogradskim izborima sa strane opozicija koje su prešle cenzus od 3% ili imaju šansu da na ponovljenim izborima taj cenzus ostvari. A ja vam se obraćam kao domaćin s obzirom da se nalazimo ovde ispred zgrade u kojoj su naše prostorije. Želim da iskažem u ime liste Ujedinjeni i za pobedu Srbije i pobedu Beograda veliku zahvalnost svim ljudima koji su u toku nedelje bili kontrolori na biračkim mestima širom Srbije, učestvovali u tom izbornom procesu, koji su podneli ogroman teret, pozivani još od četvrtka da odustanu, da samo dođu i da odu. Naravno, jedan deo njih nije izdržao taj pritisak, ali najveći broj njih je taj pritisak izdržao, ostao ceo dan na biračkim mestima, pola noći se borio kako bi mi ono što su građani Srbije zaista rekli na tim izborima, njihovu izbornu volju sačuvali. Danas ovde govorimo pre svega i na takvom sastanku smo se okupili oko izbora u Beogradu. Neki su nas i prozivali što se dva dana nismo oglašavali, ja se izvinjavam zbog toga, ali smo želeli pre svega da dobijemo sve rezultate, da imamo uvid u sve zapisnike, da saznamo šta se zaista desilo, da budemo odgovorni i da ne izlazimo sa podacima pre nego što zaista znamo kakva je situacija i šta je dalje činiti. Danas su ovde prisutni, osim Ujedinjenih za pobedu Beograda, predstavnici i koalicije NADA, koalicije Moramo, Srpske stranke Zavetnici, koalicije Dveri POKS i koalicije Ajmo ljudi Dule Vujošević i Boris Tadić. Po našim podacima, u Beogradu je na izbor izašlo 916.960 birača. Za vlasti, za režimske stranke, stranke sadašnje vlasti, glasalo je malo preko 412.000, za ostale stranke koji nisu bile deo vlasti, preko 485.000 birača, što je jasno da je 70.000 Beograđana više za promenu sadašnje vlasti od onih koji podržavaju sadašnju vlast. Ovo je aplauz i za Beograđane, naravno, tako da možete slobodno svi da se pridržite, nije za mene. Mi smo prikupili podatke i zapisnike sa svih biračkih mesta uz jednu činjenicu, a to je da po sadašnjem zakonu se ne upisuju primedbe u sam zapisnik u poseban papir. Tek danas od 18 časova će članovi Gradske izborne komisije ispred opozicijnih stranaka imati priliku da vide te primedbe. Do danas tu mogućnost nismo imali, nije nam to dozvoljeno. Na osnovu toga ćemo dalje pratiti situaciju, videti na kojim biračkim mestima ćemo podneti prigovore, zakonski rok je sutra u 20 časova. Neke od naših organizacija će takođe danas do 20 časova, kad ističe taj rok, podneti zahtev za prebrojavanje listića, odnosno uvid u džakove, na po 5% biračkih mesta, koliko svaka organizacija, svaka lista koja učestvovala ima pravo. Od strane Zorana Alimpića, člana GIK-a, smo obavešteni da 135 biračkih mesta još uvek nije uneto, one preliminarne rezultate koje je GIK dao, na njima glasa preko 100.000 ljudi. Nekih 36 nije uneto zato što predsednici opštinskih izbornih komisija nisu doneli zapisnike u Gradsku izbornu komisiju, a 99 ima veće ili manje povrede glasačkog procesa. Prema procenama Alimpićevim, oko 20% će sasvim sigurno biti ponovljeno i bez ikakvih primedbi od strane, odnosno prigovora od strane opozicionih lista. Ono što je dala Gradska izborna komisija i njegove procene mandata se zasniva, znači, na tih 88,6% unetih zapisnika u statističke te podatke. Mi smo prikupili sve zapisnike, kada ne bi bilo nikakvog ponavljanja izbora, kada bi sve bilo idealno, odnos vlasti i opozicije po broju mandata u parlamentu gradskom bi 55-55. Naravno, s obzirom će se na nekim mestima ponavljati, taj odnos može da se promeni, taj odnos, ukoliko Beograđani ne budu izašli u istom broju kao prošli put na izbore,
može ode u korist vlasti, ali taj odnos, ukoliko oni svi izađu, može da bude potpuno u korist opozicije. Lista Ajmo ljudi je na ovim mestima uzela 2,80% glasova i falio samo 0,2% da pređe cenzus. U slučaju da ova lista pređe cenzus, dobija 3 mandata, 2 mandata na račun SNS-a, 1 mandat na račun liste Ujedinjeni za pobedu Beograda, što znači da bi odnos u gradskom parlamentu bio ili 56-54 u korist opozicije ili 57-53. Zašto je to moguće? Zbog toga što i ovi sadašnji brojevi su takvi da za svega 0,2% glasova SNS ima jednog odbornika više. Što znači da kada bi liste Moramo ili Ujedinjeni za pobedu Beograda imale 0,2% više, jedna od tih lista bi imala još jedan mandat. To ću da vam kažem da su to tako male razlike i da realno postoji ogromna mogućnost da posle ponovljenih izbora na biračkim mestima gde je bilo nepravilnosti, dođemo u situaciju da se volja Beograđana zaista poštuje. Što se tiče naše liste, mi ćemo naravno, ja pozivam sve Beograđane koji će imati mogućnost ponovo glasaju, koji su stajali satima i satima u redovima da bi glasali, neka biračka mesta zatvorena tek oko 22 časa, to ponovo urade. Mi ćemo naše birače pozvati da glasaju za opoziciju i za poštovanje volje građana Beograda, a to je da dođe do promene vlasti, da pomognemo našim kolegama da i oni uđu u gradski parlament i da onda zajedno vodimo ovaj grad na drugačiji način nego do sada. Hvala, ja bih sad zamolio predstavnike svih ostalih lista da se obrate. Dobar dan, želim. Evo ja sada ispred liste Ajmo ljudi, Duško Vojošević i ja sam drugi nosilac te liste. Kažem da ćemo mi podneti tokom narednih nekoliko minuta sve prigovore za ona biračka mesta da je taj prigovor opravdan i siguran sam da postoji velika verovatnoća da ćemo pobediti na mnogim od tih mesta i ući u Beogradsku skupštinu. Nakon toga biće jasno otvorena mogućnost da se formira gradska vlada sadašnje opozicije i lista Ajmo ljudi i ovog trenutka svedoči o tome da ćemo mi tu vladu formirati samo sa opozicijom, a nikako sa predstavnicima Napredne stranke. To je sve što mogu da kažem. U svakom slučaju, zadovoljstvo mi je što smo se konačno okupili mi u opoziciji. Mogli smo i ranije, verovatno do ovoga ne bi došlo. Ali, Bože moj, bolje ikada nego nikada. Hvala. Ja samo da kažem da bi trebalo danas da se obrate sve liste ovde i da kažem da smo danas na ovom sastanku, da su se svi predstavnici svih ovih lista koje sam ovde naveo, su rekli da ni u jednoj varijanti nisu spremni da u gradu Beogradu formiraju vlast sa SNS-om. Mislim, pretpostavljate čim stojimo zajedno da je to stav svih, ali da ponovim još jedno. Zdravo živo svima. Ono što je jasno da Beograd nije glasao za nesnošljive i za Dačića, dakle 70.000 Beograđana je glasalo protiv. I ono što je takođe jasno, da u ovom trenutku Vučić nema većinu i pored toga što nisu prebrojani svi glasovi, a tek nam sledi prebrojavanje i tek nam sledi ponovno izjašnjavanje na mestima gdje je došlo do krađe. Dakle, pozivam sve građane da se spreme, da izađu na izbore. Večeras ćemo znati ili u toku sutrašnjeg dana tačno na kojim mestima su krali. Znamo da jesu, već imamo dokaze. Tako da slede nam dopunski izbori za Beograd koji više nikad neće biti u rukama SNS-a. Toliko, hvala. Dobar dan svima. U izbornoj noći Srpska koalicija NADA je bila kratka i jasna. Da promenimo vlast, da Beograd prodiše i zato smo ovde. Sve najbolje. Dobar dan svima. Iako su zavetnici prethodnih dana trpeli ozbiljne pritiske i napade zbog svog stava
da posle izbora mogu sa svima da sednu i da razgovaraju. Mi smo se danas odazvali pozivu ljudi koji će predstavljati opoziciju u gradu Beogradu u naredne 4 godine. Nedvosmisleno smo izrekli svoj stav da smo spremni da u skladu sa svojim mogućnostima i u skladu sa zakonom branimo svaki glas koji je osvojila opozicija u gradu Beogradu. Moramo biti realni i moramo reći da opozicija sada u ovom momentu nema većinu za formiranje vlasti, ali takođe moramo biti realni i reći da posle ponovljenih izbora do kojih će doći postoji vrlo realna šansa da se to desi. Ukoliko dođe do situacije da opozicija bude imala mogućnost da formira većinu, mi ćemo se vrlo rado odazvati pozivu da sednemo i da razgovaramo. Da razgovaramo ne o foteljama i ne o funkcijama, već o programskim načelima i o idejama i planovima za grad Beograd. Hvala. Uzimajući u obzir kako su se građani Beograda izjasnili na izborima održanim u nedelju, jasno je svima da je Vesiću zaista došao kraj i da treba da ode u zasluženu ili nezasluženu penziju, i zbog toga mislim da opozicija treba da formira sledeću gradsku vlast. Hvala. Može bilo ko od vas, samo s obzirom na to da ste rekli da sada nemate većinu, ali da postoji mogućnost nakon ponovljenih izbora, da li ovaj sastanak znači da ste se vi dogovorili da ćete zasigurno pokušati da formirate gradsku vlast nakon ponovljenih izbora, ili ćete tek o tome pregovarati? Pa mislim da su kolege bile vrlo jasne i ja moram da kažem da vrlo poštujem stavove svi koji su ovde izneli, da naravno ukoliko kada se završe ponovljeni izbori opozicija ima većinu u gradskoj skupštini, ta ćemo sesti i razgovarati o načinu na koji bi mogli da formiramo vlast i da vidimo koji su nam planovi, koji su programske stvari, da li ćemo se dogovarati o nekom roku i o možda nekim u nekom trenutku nekim novim izborima. Znači sve su to stvari koje su otvorene. Mislim da je jasno da svi koji su danas ovde su spremni da o tome razgovaraju, da postoji želja da se poštuje volja građana Beograda, to je da se promeni vlast u Beogradu.